Dobro jutro, dobrodošli u još jedan čitalački vlog. Tražili ste, gledajte. Jutarnji glas je prelep, ja se izvinjavam, ali budući da sam sama kod kuće posle dužeg vremena, poranila sam i želim da iskoristim bukvalno svaki minut. Malo pre sam ispratila sestru u školu. Juče sam vas pitala na Instagramu koju knjigu da čitam u čitalačkom vlogu. Bila je ova i bila je ova koja je definitivno pobedila što se tiče vaših glasova, tako da sam ja uzela da čitam Čovjeka iz labirinta. Ta knjiga je izašla prošle godine za sajam, dakle sad će biti još malo, tačno godinu dana, a ja sam je kupila tek nedavno i tek nedavno ću biti upućena u radnju. Šta sam sad rekla? Tek sada ću biti upućena u radnju. Još se nisam razbudila definitivno. Uglavnom, vodim vas kroz ovaj čitalački vlog i pričat ću vam moje utiske. Očekujem mnogo od knjige i zato se plašim da se ne razočaram, jer dosta njih se razočaralo ovom knjigom, a opet sa druge strane dosta njih je bilo oduševljeno skoro kao šaptače. Tako da mi je to sad dilema i ja da čekam da saznam kako će se meni dopasti, kakav ću ja imati utisak. Tako da sada od da se okupam, pre toga malo da namestim tako neke stvari po kući, da sredim. Da se okupam, da doručkujem i da skuvam kafu i onda počinjem da čitam Čovjeka iz labirinta i javljam vam se onda sa mojim utiscima. I to je bilo to za ovo moje prvo javljanje. Ako sam sad nešto lupetala, ne zamerite, nema kafe, mislim nisam popila kafu, sati je 7:13 i toliko od mene za ovo prvo javljanje, čujemo se malo kasnije kad dođem sebi. Memorija je oslobođena, baterija je napunjena, sad mogu da snimam do preko sutra. Knjiga je tu, uzela sam ovaj neki bookmarker koji sam dobila na poklon i nikad ga nisam koristila, zato što ja kad se zalepim na magnet je, ja kad se zalepim za jedan bookmarker, bukvalno on stalno bude u upotrebi jedno, pa mislim jedan koristim od prošlog sajma otprilike. Kafu sam skuvala. Mislila sam da ću biti napolju, međutim, prosušila sam kosu i nije mi baš najtoplije napolju, pa ne bih da mi nešto bude sa ovo malo mozga što imam. I to je to, krećem sada konačno da čitam i nadam se da, baš sam uzbuđena, mislim, uvek se nadam da će mi se knjiga dopasti, naravno da ne može uvek, međutim oko ove je baš bilo dosta polemike i zbog toga sam nestrpljiva da saznam šta ja mislim o tome, a sličan utisak sam imala kada sam čitala knjigu Čovjek po imenu Uve, samo što nije se baš najbolje završilo, ali nije ni bitno. Krećem sada da čitam, pa vam se javljam malo kasnije. Pročitala sam prva 2 poglavlja i ako ja dobro razumem, ovo nema veze sa Milom Vasquez. Ja sada mogu da, mislim, nastavit ću da čitam pa ću vidjeti da li sam u pravu, ali ja sam mislila da je Čovjek iz labirinta 3. deo, pa onda da ide Igra šaptača i da je to čitav serijal o Mili Vasquez, odnosno šaptaču. Ali očigledno nije. Mislim, ovo počinje tako što upoznajemo jednu devojčicu koja je krenula u školu, ima 13 godina i tada ju je neko uvukao u jedan automobil i tu se završava prvo poglavlje, a drugo poglavlje je činjenica da se ona vratila i u bolnici je neki doktor, pretpostavljam psihijatar ili psihoterapeut, kako god, je sa njom i pokušao da izvuče nešto iz nje, odnosno ona apsolutno nema svijest o tome koliko dugo je ona bila zarobljena i prošlo je čitavih 15 godina. I ni u jednom trenutku se ne spominje Mila Vasquez i ni u jednom trenutku se ne spominje ništa slično onome u prethodnim knjigama. Dobro, u Šaptaču je također bio slučaj otmice, ali mislim da on nema veze sa tim. Tako da sam sad malo zbunjena, ali dok budem čitala, pretpostavljam da ću vidjeti. Mislim, ja sam mislila da je ovo deo serijala, a ovo izgleda zasebna knjiga. Ali ako umeđu vremenu budem shvatila čemu se tu zapravo radi, javit ću vam, zato što mislim da je bilo ispod nekih mojih videa komentara i da je ovo zasebna knjiga, ali i da je nastavak, odnosno deo serijala. Tako da sam sad malo zbunjena, ali nema veze. Vidjet ćemo, ne znam, početak obećava, zato što, mislim, morate priznati da je prilično čudno i jezivo, tako da se nadam da će tako biti i do kraja, ali javljam se još sa utiscima, vidjet ćemo, ne znam,
opet kažem, očekujem neku sjajnu priču. Dosta dobro napredujem. Stigla sam do 50 stranica iz 7. poglavlja. Brzo se čita i donekle interesantno. Čudno je sve vreme. Sada je devojčica s početka, zapravo ona ima 28 godina i sada je u bolnici. Dr. Green pokušava da izvuče sve moguće i nemoguće iz nje kako bi došli do nekog saznanja, kako bi uhvatili osobu koja ju je držala u zatočeništvu 15 godina. I kako ona kaže, u lavirintu. Sada ona zajedno sa doktorom Greenom pokušava da se seti dosta stvari i pokušava da objasni kako je provodila tamo dane. Polako se prisjeća i sve to je vrlo, ne znam, u čudnom kontekstu se spominje Rubikova kocka, ali neću da vam otkrivam previše detalja. Meni je još jedna čudna stvar, činjenica da se uopšte ne spominje njen život pre otmice. Dakle, na početku mi saznajemo da ona krenula jedan dan u školu i da ju je neko oteo i to je to. Dakle, nema uopšte priče o njenoj porodici, o njenim prijateljima i sada kada je u bolnici ne spominju su uopšte roditelji da su tu došli kod nje, niti drugari, niti bilo ko iz porodice. Dakle, ona je samo tu sa doktorom Greenom. Tako da ne znam šta se tu dešava, da li je to tako izbačeno zato što je nepotrebno, ali svejedno nekako smatram da je sasvim korisno da bude u knjizi, da bismo nekako stakli utisak o toj Samanti. Sad vidjet ću kasnije da li će se nešto desiti, da li će se neko od njenih pojaviti ili neće. To je sad tako moje neko mišljenje, možda je potpuno nepotrebno, ali meni to nekako nedostaje u ovom čitanju do sada. I to je to. Sada ću malo da napravim pauzu, idem da se upristojim da snimim jedan video, nadam se da ću uspjeti, mislim uspjeću jedan, ne znam da li ću uspjeti dva, da imam za... Pa, taj video ćete već gledati pre ovog. Da, definitivno. I to je to, o čemu smo malo kasnije. Snimila sam sada ovdje jedan video koji ste vi već gledali i nastavljam sa utiscima o knjizi Čovjek iz lavirinta. Moram ponovo da podelim sa vama to šta me... Ne volim da se izražavam i da govorim da me nešto u knjizi nervira, ali zbog čega, pobogu, svi detektivi nužno moraju biti alkoholičari. Ja verujem da se oni nagledaju i naslušaju svega i svačega i da oni moraju imati neki izduvni ventil i da moraju prosto da na neki način pobegnu od stvarnosti zato što je toliko surova i pretpostavljam da oni više nego bilo ko ima u vidu to koliko je svet surov i koliko je sve užasno. Mislim, ne sve, ali koliko ima užasa na ovom svetu. Ali zašto se toliko potencira u knjigama da oni svi moraju da piju? Harry Hole, da bi došao do nekog saznanja i da bi nekako bio bliži istini, on mora da se... Sad sam htjela kažem neki izraz koji nije baš prikladan za kanal, ali on mora da se napije. Nekako to mi baš smeta u knjigama, primetila sam i sada ovdje ponovo nalazimo na tog nekog Bruna detektiva koji prvi susret sa njim u ovoj knjizi bio je u nekom baru gdje on pije tekilu. Mislim, super, ali zašto svako mora da bude, da ima neki porok, mislim, ne da ima neki porok, nego da prosto bude alkoholičar i da tako dave me ti momenti kada ispadne da, mislim da sam to opet nekad u nekom trenutku spomenula, kao na primjer u seriji, ako ste gledali Ubice mog oca, ja sam gledala i taj glavni, ne mogu sad da setim kako se zove, je Aleksandar, on je isto alkoholičar. Mislim, ja ne znam da li je on neki policajac ili je i on neki inspektor, sad sam malo zaboravila, treba uskoro da počne, ja mislim, 4. sezona, ne znam, nema nikakvih reklama, nikakvih obaveštenja, da li je to uopšte snimljeno? Ako znate, pišite. On je isto alkoholičar, on isto tuče po rakiji, ovaj tekilu, onaj rakiju, mislim, ljudi moji, zbog čega, da li je u stvari, možda je to
očigledno je to potpuno normalno, s obzirom na to da je to već ja trećeg detektiva znam koji mora nešto da popije pre nego što krene u rešavanje nekog slučaja. I dalje sam na toj 50. strani i na 7. poglavlju. Sada, pošto sam snimila jedan video, idem da nastavim da čitam i onda moram ići do prodavnice i to neću snimati i mislila sam možda da vas povedem u moj dan. Međutim, kao što čujete traktor u pozadini, jasno je, već sam u par navrata rekla da sam da ja živim na selu i da ovde i telefon da ponesem, da onako imam onaj moment da se snimam, gledali bi me popreko i čudno, a ne da ponesem fotoaparat ovoliki i da snimam. Tako da uskratit ćemo ljudima da se iščuđavaju bez potrebe i onako se čude na sve moguće i nemoguće stvari. Ja obično kad izlazim iz kuće molim Boga nikog da ne sretnem, bukvalno nikog i da ne moram ni sa kim da zastanem i postala sam prilično grozna osoba. Uglavnom, to nije poenta i tema ovog videa, idem još malo da čitam, pa onda idem malo tamo da prošetam. Baš je lep dan, možda nešto uspijem posle i napolju da snimim, zato što gledam sad kako lišće pada i gledam kako ću da provedem popodne napolju sa metlom i grabljama i kako ću morati da sakupim svo to lišće. Višak informacija jasno mi je, ali evo ovde prekidam. Dobro jutro. Mogla sam da se javim još u 7, međutim, ipak sam nastavila sa spavanjem i tek malo pre sam ustala. Dala sam sebi malo oduška. Spavala sam duže nego inače, što je prilično čudno za mene, jer obično mi ne treba mnogo sati sna. Juče nisam puno odmakla od onog kad sam vam se poslednji put javila. Stigla sam do 9. poglavlja i 66. strane. Sada se ubacuje u priču, odnosno pokušava da se ubaci i onaj detektiv kog sam vam pomenula, kako se zove, Bruno, time što ucenjuje policiju na neki način, jer navodno ima neke papire koji mu mogu omogućiti da se ubaci u istragu i koji mu mogu svakako omogućiti da se približi Samanti, odnosno da bude sa Samantom, da vidi kako je ona. I to je to što se tiče nekih kao drastičnih promjena u radnji. Nije ništa još uvek drastično i nije još uvek onoliko uzbudljivo koliko je meni u startu bilo, na primjer, sa Šaptačem. I ja sada, koliko vidim, ovo nema nikakve veze sa tim serijalom. Ispravite me u komentarima ako grešim, ali ja mislim da je ovo knjiga zasebna, dakle da nije vezana ni za jedan serijal. Makar do ovog momenta do kog sam ja došla, apsolutno ne vidim nikakve veze sa Šaptačem. Ili sam ja davno to čitala, pa ne mogu da se setim. Ali uglavnom, glas mi je katastrofa. Ne znam šta mi je sa svojim kašljanjem. Eto, to ispravite me ako grešim, zato što ni ja sama nisam sigurna, ali meni ovo uopšte ne liči da ima ikakve veze ni sa Šaptačem, ni sa Milom Vasquez, ni sa uopšte te prethodne dve knjige, Šaptač i čini mi se Vladar iz Senke. Tako da verujem da je u onom serijalu samo treći deo igra Šaptača i to je to, a da je ovo zasebna kao Noć mi te uzima. I da ne gnjavim više sa ovim mojim jutarnjim glasom, idem da spremam što za doručak i da skuvam kafu pa da nastavim da čitam. Moj plan je da završim sa čitanjem sutra i sa ovim čitalačkim vlogom, tako da se nadam da ću uspjeti u tome i to je to. Ne znam, ok, ravnodušna sam malo zato što je jutro i zato što se nisam očigledno razbudila, ali još uvek me ova knjiga ne vuče onoliko koliko bi trebala i nije mi ni blizu Šaptača još uvek, ali zbog toga što se meni Šaptač u startu dopao i u startu sam počela da se interesujem sa tim šta je bilo i nekako cijela priča je tekla mnogo drugačije, mnogo, ne znam, nekako bila je pa i pitka, ali svakako je bilo više detalja i bilo je nekih više momenta gde smo mi stvarno mogli da se zapitamo, odnosno jedva smo čekali da pročitamo nastavak. Izgubila sam nit, idem da radim ono što sam rekla, pa se javim kad malo dođem sebi. Trenutno sam na 13. poglavlju i u nekom
delu se pojavljuje čistilište, odnosno ako se sećate, ako ste čitali onaj serijal o Mili Vasquez, ona je tu glavna, ali ako je samo zbog toga, mislim, ja ne znam da li će sada taj Bruno da ode u čistilište i da se sretne sa Milom Vasquez. Ako hoće, ako to tako bude, onda mi je u redu i shvatam da ovo ipak deo serijala. Nadam se, vidjet ćemo. Ali ako je samo pomen toga vredan činjenice, odnosno prosto tako da se nazove, da je ovo treći deo serijala, onda ne vidim baš smisao. Ali uglavnom, koliko toliko sam napredovala, sada moram da odem do pošte da pošaljam poklon knjige koje su osvojile devojke u darivanju prošle nedelje, ali sad nije to toliko ni važno zato što vi kad budete gledali ovaj video, to će već davnih dana biti poslato i onda kada se vratim kući verovatno ću još malo čitati i pretpostavljam da vam se popodne neću javljati, a onda se čujemo, vidimo, gledamo sutra pre podne i nadam se da ću večeras da privedem kraju i da ću sutra u toku pre podneva da vam kažem moje krajnje utiske o ovoj knjizi. Za sada nije to. Ne dopada mi se toliko i mislim da neću biti baš zadovoljna. U suštini, jeziva je priča ponovo i ja stvarno ne znam odakle Karizi crpi inspiraciju za takve priče. Ne znam kakav će biti kraj, tako da ne mogu unapred da govorim, ali u tom nekom smislu same radnje likove nije dovoljno razradio po mom mišljenju, bar ne toliko da se ja recimo uplašim kao što je to bio slučaj sa Šaptačem, ali vidjet ćemo, baterija mi je pri kraju, tako da se odjavljujem za sada. Ne mogu da se setim kada sam se posljednji put javila i šta sam tada tačno rekla, ali sam na 13. poglavlju, to je 100. strana, 102. Mislim da sam možda čak i prošli put rekla da sam dotle stigla. Juče se nisam baš puno, nisam se zaukala u stvari skoro uopšte i nisam čitala, onaj prvi dan sam čitala mnogo više. Danas, sada u stvari ću da nastavim, nešto sam se jutros uspavala ponovo i punila se baterija, pa nisam odmah uzela da snimam, pa samim tim nisam ni čitala, tako da ću sada malo da nastavim i onda moram ići da sredim nokte. I tu ću izgubiti dosta vremena zato što će mi trebati IHH i šetnje, ali nema veze. Svakako ono što sam pričala da ću verovatno danas da završim čitanje, neću, ali nema veze. Imam i sutra u stvari vremena da pročitam. Mislim da sam i prošle godine tako pred sajam snimila jedan čitalački vlog i da sam nešto bila u frci iz nekog čudnog razloga da završim pre sajma. Mislim da sam tada čitala Sheldona i Nemu udovicu. I tako se ispostavilo sada i ove godine da snimam bukvalno par dana pred sajam čitalački vlog i da želim da završim pre sajma. Hoću, samo eto, ipak ćete me malo duže gledati i slušati u ovom vlogu. Moji dosadašnji utisci, sada sam pročitala otprilike trećinu knjige, nekako neću da se u stvari ponavljam, prosto nisam još uvek pala u nesvest i ima nekih dobrih elemenata, ali mi je nekako nepotpuno. Ja, na primjer, ja ne znam da li se na početku spomenulo, ako jeste, možda sam to previdela, ja ne znam ni gde se ovo dešava. Ne znam ni koji grad je u pitanju, ni koja godina, nema nikakve vremenske, mislim, makar, možda to i nije toliko bitno za samu radnju, ali isto kao što nemamo podatke o porodici te Samante koja je zapravo ovde glavni lik, nekako mi je, nije to od nekog ključnog značaja, apsolutno nije, ali prosto da imamo u vidu to gde se to dešava i kada se to dešava, makar od prilike, makar nekako da se naznači. Mislim, možemo mi od prilike da pretpostavimo, ali ovo baš i ne mogu. Tako da, eto, neke stvari mi onako malo smetaju, ali u suštini svakako nije da padam u nesvest dok čitam ovo. Iz tog razloga sam za 3 dana ili koliko već snimam tek u stvari pročitala trećinu knjige. Ok, završila sam 13. poglavlje i prepala sam se. Do sada nije bilo toliko strašno, osim juče sam imala jednu situaciju da sam došla do nekog strašnijeg dela i u tom trenutku je frižider nešto počeo da radi ili šta već, čuo se neki čudan zvuk i odjednom tajac. I onda sam se malo prepala, ali nije bilo tako strašno.
Međutim, sada ja sam i dalje sama. Mislim, sama sam kod kuće i nema nikog i zaključano i sve to stoji, ali pročitala sam jednu rečenicu i sve delovalo na izgled u redu i samo poslednja rečenica, poslednje poglavlje je, mislim, prepala sam se, zato sam upalila kameru da snimim. Eto, ne znam, kao da sad neko tu stoji iza kamere, ja ne stoji niko, samo nekako osjećam se sigurnije. Malo se sad plašim, zato što izgleda da sada, posle 1/3 knjige, postoji mogućnost da se nešto opasno desi, odnosno nešto interesantno i nešto što će me vući da čitam. Svakako sad posle ove rečenice, ja da čekam da krenem na 14. poglavlje. Ne znam šta da očekujem, ne znam da li je to samo neka fora ili će se zaista nešto desiti, ali sudeći po ovoj rečenici sledećoj prvoj u 14. poglavlju, nešto će se desiti. Ne znam. Plašim se pomalo. Ja obično, odnosno, možda sam i to nekad u nekom trenutku spomenula, ne gledam trilere, ne gledam horore, te akcione filmove i sve te tako gde u nekom, gde u stvari vrlo često iskaču sa svih strana način snimanja u stvari filmova i sve to, mislim, to se snima sa mnogo akcije, sa mnogo... U stvari što ja zalazim u tematiku filmova kada nisam baš neki ljubitelj, ali poenta je da iskoči vam neko u nekom trenutku, u stvari vrlo često iskaču tako i scene su prilično... Vi gledate i opušteni ste i gledate i sve teče nekako mirno, normalno i samo jednom se nešto desi. A to me prestravi prilično i zbog toga možda ja ni ne gledam filmove tog žanra, ali recimo u knjizi je isto to, samo što je to nekako u mojoj glavi ipak malko mirnije. Ne znam kako to da objasnim, čudno je prilično, ali nema veze. Uglavnom, poenta je da posle 1/3 knjige postoji mogućnost da će sada nešto da bude zanimljivije, interesantnije i da me vuče da čitam. A sad se odjavljujem zato što nastavljam ovo 14. poglavlje i nadam se da neću umreti od straha i nadam se da ovo samo neka fora, da neće u stvari ništa strašno biti, nego samo kao tako nešto malo da nas zainteresuje, ali javljam vam se kasnije. Dobro jutro, dobar dan. Već sam se javila na Instagramu sa dobro jutro, pa ne moram i ovde. Na 19. poglavlju sam i sada se zahuktava lagano. Ništa sem toga ne mogu da vam kažem, zato što u principu to je to. Ja planiram danas da završim. Danas je subota, sutra je nedelja, sutra je prvi dan sajma. Ja sutra idem na sajam, nemam spisak, ništa nisam spremila. Tako da i pritom imam da završim, imam još pa polovinu knjige. Otprilike sam tu negde. Ali sada mi je stigao jedan paketić i to taman da iskoristim priliku da otvorim zajedno sa vama. Sestra je već to načela, pokušala je da otvori pre mene. Sada ću malo da šuškam. Koliko je slatko i doslovno. I ovako, u pitanju su Noblice. Moji napolju nešto rade, pa ću malo da pustim muziku, nam se da se to neće jako čuti, a ja ću svakako biti kratka. Ovo je keks, kao što vidite, sa još više fila. Dakle, ko je voleo keks inače, verujem da ćete voljeti još više. Ja već čekam da probam, verovatno ću sada u skafu da probam ove, zato što ja volim sve filasto i keks, ako može da stane između ovako s prsta fila, bit će super. Tako da, jedva čekam da probam i ovde je jedna poruka i mnogo je slatko. Da. Jao, hvala. I tamo sam htjela da iskoristim tu priliku kada već snimam, da snimim i ovaj trenutak, pošto sam, ne znam da li sam ikad to snimila, verovatno da nisam, ali moram jednom snimiti, ako mi nekad neko pošalje knjige, moram snimati neki unboxing, zato što moje reakcije na to su neverovatne. Sestra kaže da stvarno nisam normalna. Eto, toliko za ovo javljanje. Ja sada odlazim da završim kafu što pre i da probam ovaj keks novi i da nastavim da čitam, da stignem makar do 20. 21. poglavlja, dakle par stranica, i onda moram ići napolje da pripomognem mojima i onda, ne znam, svi ti moji planovi za danas, ne znam da li će se ostvariti, ali nema veze, odjavljam se za sada, čujemo se kasnije.
Ideju nemam kada sam se posljednji put javila, s obzirom na to da sam u nedelju bila na sajmu, da je juče bio ponedeljak i juče mi je dan prošao ovako. Snimila sam do duše sajamski book haul, ali dok ne izađe ovaj video, vi ste to već gledali. Uglavnom, nemam pojma dakle šta sam posljednje rekla, ali to što nisam snimala ne znači da nisam čitala. Na 33. poglavlju sam. 236. 7. strana. Opa, ne. 223. strana. Ruka će da mi otpadne. Ali šta sam htjela kažem? Htjela sam da kažem da mi nije dovoljno detaljno objašnjeno, da nema, u stvari nema toliko detalja koji su zapravo u, recimo, Šaptaču doprineli mnogo boljoj atmosferi i razumevanju svega i prosto drugačije je. Stvorite veću sliku, širu sliku, a ovdje je nekako sve šturo i nisam oduševljena, mada taj Bruno, koji je privatni detektiv, on je inače nesamrti i sada on u principu nema šta da izgubi, pa onda on tako srlja iz opasnosti u drugu opasnost i to je malo onako, aman čoveče, oš se smiriti, ali ne znam da li će, u stvari ne sam da pričam šta se dešava i šta on zapravo radi. To je to, evo, javljam se posle toliko dana, nisam planirala ovo ovako, ali kad ja isplaniram, recimo da snimam čitalački vlog, moji baš tada isplaniraju da spremamo drva za zimu, pa da cepamo, da ređemo i onda to tako ide. Moram da pomognem, ne moram, ali hoću, tako da zbog toga je malo između ostalog zapostavljen vlog, odnosno snimanje. I ništa, eto, javila sam se danas čisto da imam kako da nastavim ovaj čitalački vlog i rekla sam vam dokle sam stala. Ne smem da kažem da ću završiti sutra, zato što ko zna šta me čeka, ali to je to, sada odoh da sredim još tu nešto po kući i da idem da pomognem tati i nadam se da ću večeras uspjeti da pročitam još koje poglavlje. Sada je to već kraj, tu nema još puno strana i to je sada vrlo, vrlo blizu kraja. Eto, toliko od mene za ovo javljanje. Nadam se da se čujemo, odnosno da se javljam sutra, ako ne pre, sa mojim krajnjim utiscima, odnosno nadam se da ću pročitati knjigu danas. Čovjek iz lavirinta pročitan. Samo ću vam reći da jeste u rangu sa Šaptačem u smislu poente priče. Ali nije mi dovoljno zanimljivo sve vreme. Prva trećina knjige mi je bila potpuno nejasna i nedovoljno dobro opisana da nisam mogla da zamislim i stvorim celu sliku. Onda potom se malo nešto desilo, ali opet mi nije onako u celosti dobra knjiga kao što je to slučaj sa Šaptačem. U suštini, na kraju ću samo reći da sam se naježila poslednjih, ne znam, 5-6 rečenica. I sad ne smijem ništa da kažem, zato što šta god da kažem pokvarit ću vam utisak. Da, sad se borim sa sobom da ne izgovorim to, ali hoću da kažem, moram da kažem samo da sam se iznenadila. U suštini predvidivo je, ali vi nekako tokom čitanja negirate to. I kada dođete do kraja i kada vam u stvari taj sam kraj potvrdi sve ono što ste mislili tokom čitanja, ja sam bila u šoku, ne znam za vas koji ste pročitali ovo, ali u suštini ja sam bila šokirana. Tako da sada ne mogu da dočekam da uzmem 4. deo da čitam, odnosno Igre Šaptača, da. I sada će to biti problem zato što ja to želim odmah da pročitam, a imam toliko knjiga i voljela bih da čitam i neke druge, mada mislim da neću moći da izdržim i da ću zaista uzeti prvu sledeću
igru šaptača, baš zato što sam nestrpljiva da saznam šta je ovo, kakvo je ovo. Ovo Krizi se poigrava sa nama, bukvalno koliko se on poigrava sa likovima, što sa glavnim, što sa sporednim. Mislim da se on tako poigrava i sa nama, odnosno ubeđena sam, zato što vas vozi i usmerava na sasvim neku drugu stranu i to maestralno čini. Dakle, vi kada pomislite nešto, on vas ubeđuje uporno u to suprotno i na kraju, u suštini, kada dođete do kraja, shvatite da ono što ste mislili jeste tako, a da vas je on sve vreme vodio na pogrešan put i da je to sjajno uradio. Ne znam, makar je sa mnom to uradio. Tako da, eto, ne sam ništa sem ovoga da kažem. Ne mogu da... Pored toga što je predvidivo i pored toga što nema dovoljno detalja, ne možemo da zamislimo u potpunosti sliku, makar je meni to smetalo i opet kažem, verovatno sam dosadna, ali stvarno ne može da se poredi sa šaptačem u tom smislu. On mi je nekako kompletniji i kompleksniji, sa više detalja, što se meni izuzetno dopalo. Tako da, ako volite jezive stvari, ne znam da li bi ovo moglo da se dopadne nekom ko nije čitao Šaptača i čini mi se Vladara i Senke, ako se ne varam, zato što jeste povezano. I tekako je povezano. Tako da, ako čitate samo ovu knjigu, taj kraj vam neće ništa specijalno značiti i generalno cijela priča vam neće biti dovoljno interesantna. Mislim da ovu knjigu stvarno treba da čitaju ljudi koji su čitali prethodne dve i definitivno ako pročitate ovo, verujem da ćete ubrzo uzeti nastavak, što ću ja učiniti koliko danas, večeras. Neću snimati čitalački vlog zato što u nezgodno vreme sam uzela da snimam i sad mi je krivo i ne znam na šta će da liči kada stavim sav materijal na gomilu, ali šta da se radi, nadam se da se nećete buniti i da će video na kraju ispasti ok i zato što su tu moji utisci sveži, a svakako ću ponovo pričati nešto malo o ovome kada budem snimala video šta sam čitala u mesecu oktobru i to je to. Ja se odjavljujem za ovaj čitalački vlog, sledeći neću snimati dok ne budem 100% sigurna da ću moći da izdvojim 1, 3, 4 dana u zavisnosti od toga šta planiram da čitam i da snimim to nekako u cugu, da bude malo drugačije nego ovo i to je to. Hvala što ste odgledali ovaj video i ja vas pozdravljam nekog sledećeg. Ćao!